Za završetak aerodroma po projektovanoj vrednosti potrebno je oko 3 miliona eura bez PDV-a, a da li će se PDV plaćati zavisi od toga ko će biti investitor. To je jedan od razloga zašto aerodrom neće biti u funkciji do kraja ovog meseca kako je to ranije najavljeno. Pored toga, period od prethodna dva meseca bio je period pred formiranje nove vlade, pa se i tu izgubio deo vremena, napominje užički gradonačelnik Tihomir Petković. Ali mi ne odustajemo od tog projekta, premijer je obećao po rečima specijalnog savjetnika oko 2 miliona evra u ovom momentu. Uključeni su veoma i profesor Kusturica i ministar Selaković kao i u projekat Starog grada, tako da mi verujemo da idemo u tom pravcu. Sada se pojavila i priča kao aktuelna o izgradnji tog puta od Kaluđerskih bara Tare do aerodroma i o tome se razgovara realno, neće to moći da bude realizovano ove godine, ali za nas je bitno da se krene ove godine i onda da naredne godine, nadamo se, imamo završen taj projekt. Gradonačelnik je dodao i da je grad dobio ponudu jednog fonda iz Saudijske Arabije koji je zainteresovan da kupi aerodrom. Ne znamo koliko je realno, mi imamo jedan investicioni fond iz Saudijske Arabije koji se javlja da kupi aerodrom ceo i koji nam je poslao predlog ugovora da napišemo cifru koliko tražimo, međutim mi smo to uputili sa tom inicijativom, uputili ih na vladu, nismo mi ti koji treba da procenimo da li je interes države da se aerodrom prodaje i nismo sigurni da je to realna opcija u ovom momentu. Ipak u ovom momentu takve opcije su u drugom planu. Sada je prioritet rad na osposobljavanju piste. Činjenica je da za završetak kompletne piste treba između 1.700.000 i 1.900.000 eura, pa se razmišlja da se odradi samo deo piste koji je neophodan u prvom momentu, što je oko 400 umesto 880 metara.